U toku popodneva u Kosovskoj ulici u Novom Sadu pronađena su dva beživotna tela. Na licu mesta je naša Katarina Sivčević. Katarina, dobroveče. Imaš li detaljnih informacija o čemu se radi? Dobar večer, Ana. Trenutno na licu mesta ovde nalaze se samo novinarske ekipe. Do malo pre tu su bili i pripadnici policije, vatrogasci, pogrebna služba kao i forenzika. Zvanične informacije nemamo. Uviđaj je završeno. Ono što smo uspeli da saznamo od policijske uprave Novi Sad jeste da je danas nešto posle 16 časova da su u napuštenom objektu u Kosovskoj ulici pronađene dva beživotna tela. Istraga je još uvek u toku, pol nije poznat kao ni uzrok smrti. Dakle, ne zna se da li je u pitanju bila nasilja na smrt. Od ljudi koji žive ovde saznali smo da ovaj objekat nije imao prozore, a da je pre dva dana neko postavio drvene daske. Dakle, još jednom napominjem da je u pitanju nepoznat, odnosno napušten objekat ovde u Kosovskoj ulici u Novom Sadu. To su sve informacije koje trenutno imamo. Hvala ti, Katarina, na ovim informacijama i naravno bit ćemo u toku sa ostalim informacijama kako budu dolazile.